Znači, posle sastanka sa načelnikom okruga i njegovog pokušaja da stupi u kontakt sa ministarstvom, nije stupio, nije ni mogao da dobije nikoga, pokušat će u toku dana da vidi kad možemo da održimo sastanak u ministarstvu ili da ministar dođe ovamo. Ovako, mi smo i načelnik okruga rekli da nećemo odustati od naših protesta sve do konačnog rešenja. Mi ćemo svakog dana dolaziti ovamo i čekati. I na golemi. I to smo rekli. I kad ti kao obavestite ga da pripreme žandarmeriju da mu ne može prijeti? Jako važan. Znači... Sada bih vas pozvao, znači, da se raziđemo i sutra u 8 sati na kapi 1. Svi, znači, treba da dođemo. Veliki mozbe, mani više to. I kraj, blokiraj Pirot i završi Višića. Mi smo rekli, ako u četvrtak ne bude sastanka sa ministrom, da ćemo krenuti ka Beogradu. Vidimo se sutra u 8 sati, 1. maj. 8 sati, 1. maj.